Majrom studio, Majrom akustik, Kerber uživo. Raduje me da i Kerber može da jednu premijeru odradi ovdje u divnom studiju i premijera studija koji se zove My Room Acoustic. Zapamtite to, fantastičan je prostor, online je priča. Govori mi šta sam sve mogao bolje od sebe za nas ja da dam.
sve što kažeš tek pola je istine koju znam. Ne govori mi gde sam sve grešio, ta vrata bolje ne otvaraj. Jer dok dišem ja neću ti priznati da je kraj. Svakog dana s tobom budim se ja, dok se sunce kroz oblake probija. Svakog dana Bogu se pomolim, da sve poraze mogu da prebolim, samo da te ne izgubim. Da vidim gde,
gde nam ljubav počiva, taj krst na tome umire. Ja hoću da noću zagrli tišinu, odavno me jutra nije strah. Ja neću za sreću da proklinjem sudbinu, ljubim, gubim sve u isti mah, pepeo i prah. Anđel i vrag, daj da odglumimo ljubav i barem noćas budi fair i kaži da sam drag. Sve gledam nekim drugim očima i samo zažmurim na tren. Bez reči staneš tu, gledaš me i kao dim ti nestaneš, a ja se probudim. We'll be right back.
spustimo mačeve. Poželim da su naše igre ratne igre, bar malo nežnije. Nije važno ko počinje, uvijek na kraju ćutimo. Kad mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. Nek sada ratne igre prestanu, koga prvi zvati, ko kome dati ruke za dodire. I opet loše se osjećam, kruži kao zao duh. Jer mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. Nek sada ratne igre prestanu, jer više niče nema. Hajde da se volimo. Pa nije loše da se javimo na ovaj način iz studije uživo. Kerber! Prebole
čašu, pa ne dam. Sanja ona čak o Hollywoodu. I šta se sad zbiva? Glavna zvezda je, potpisuje se nekom tipu iz Niša. Luduju za njom u podmoskolju. I šta se sad zbiva? Pusti to, hajde da se volimo. Preboj